naš proslavljeni Nobelovac Andrić je govorio da je strast za istinu izraz životne snage u čoveku, ali i izraz poštovanja samog sebe. Koliko vama istina znači i koliko vam je važna i danas, a i nekada, sećamo se vaših čuvenih govora u odbranu dostojanstva glumačke profesije? Pa da vam kažem, ja za drugo i ne znam, za drugi način nekakvog svog postojanja mentalnog, mislim, nepoznat mi je, nisam ga nikad probala, nisam imala potrebe da zalazim u neke druge sfere, samo poznajem to, da, to kako bih rekla, traganje, potrebu za istinom, i to mene prati još od najranijeg detinjstva, od kada se sećam, još od osnovne škole, od nepravdi u razredu, od nepravdi u druženju, mislim, čak kada sam bila sa strane u nekakvim sukobima, ne ja lično, mislim, u školi, pa onda ono, odnos učenik-profesor, kada je profesor nepravedan i tako dalje. Mislim, to je jednostavno meni tako usađeno, možda je to i moj karakter, a sigurno da je tu dosta i moje vaspitanje. Čak mislim, više mislim da je moj karakter, znate, roditelji onako ipak su nas i onda učili, nemoj baš mnogo da se zameraš. Međutim, ja ne, to je kod mene prosto jedan poriv i ja sam jednostavno takva, tako sam naučila. I moram reći da što se toga tiče u današnje vreme, da ne bismo sad širili, ova tema može da bude jako široka ako pričamo o istini, ali živimo u vreme kada se jako mnogo manipuliše istinom na svim planovima, mislim i u svim sferama, i u političkim sferama, i u, ako uzmemo zdravstvo, ako uzmemo farmaciju, farmakologiju i tako dalje, više vi ne znate šta je istina, jer oba su ti s te masom podataka, jedni se suprotstavljaju drugima, jedne, kako da kažem, struje se suprotstave druge, ako su u pitanju lekovi, ako je u pitanju farmacija, ako je u pitanju istorija, ako su u pitanju istorijski događaj, pobednici znamo da pišu, jel tako, istoriju, vidimo šta se sad dešava u Hagu, kako se dešava, tako da je čovek danas jako zbunjen, već više ne zna kome da veruje, ali ono što je najopasnije, u današnje vreme se u stvari barata sa poluistinama. Mislim da je to nešto najopasnije, jer pazite, ako vi upotrebite poluistinu, znači u njoj ima deo istine. I vi jako lako to izmanipulišete, a u stvari to nije prava istina. Tako da je u tom smislu ovo vreme vrlo neprijatno. Da, u ovom postmodernom vremenu jako je lako uniziti istinu i laž plasirati, i to putem medija. Mediji su tu, čini mi se, od presudnog značaja. Međutim, da pričamo o medijima i onom širem kontekstu, recimo kulturi je ukinuta minutaža, ukinuta skoro sasvim ili je jako malo ima. Smatrate li to pogubnim za generacije koje dolaze? Da, naravno da smatram pogubnim, jer ako se setim, ako govorimo sad recimo o televiziji kao najmoćnijem medijum, tu je u moje vreme kada sam počinjala, postojala, i to je trajalo dosta godina, dramska recimo redakcija bila izuzetno jaka, svakog ponedeljka išla je po jedna nova TV drama, i to su bile savremene stvari iz cijelog sveta prevođene, ili naši domaći autori, i to se pripremalo kao pozorišna predstava, pravio se dekor, a tada smo imali samo taj studio na Sajmištu, znate, samo taj, i malo nešto Aberdareva, nije postojao ni studio u Košutnjaku, i sve jedno, tu su se širi kostimi, to je bila jedna ozbiljna produkcija koja se potpuno ugasila. Ta dramska redakcija danas, tako reći, ja ne znam, možda ona postoji na papiru, ali ona jednostavno u programu ne postoji. Zatim, recimo, obrazovna redakcija koja je imala sjajne emisije, edukativne, jer između ostalog, nažalost, se potpuno zaboravlja ili se namerno to, kako da kažem, sklanja, da televizija, kao jedan moćan medij, treba da ima i edukativni karakter. I edukativni je ne samo edukativni u smislu obrazovanja i informacije, nego ako hoćete i u smislu nekakve oformljenja moralnog bića naroda, razumete, to su bile takve emisije svojevremeno, i ta je redakcija potpuno, mislim, skoro da je nema, ne mogu sada da tvrdim da je nema, ali je zapravo nema, jer ne vidimo taj program. Danas se, nažalost, sve to pretvorilo u ove reality show, neke serije koje više i one, nađe se tu ponekad dobra,
ne mogu da kažem, ali se produkcija je jako mala, jako slaba i prosto nemate što da gledate. Čitala sam negde da su Finci onako aktivni čitaoci, čak ima puno knjižara u Helsinkiju, a zatim ne samo domaće, nego i inostrane pisce vole da čitaju. A pritom su zemlja koja je u tehnološkom smislu jedna od najrazvijenijih u Evropi. Da. Je to tačno? Tačno, oni jako mnogo čitaju. Oni vole da čitaju i čitaju, imaju božanstvene knjižare. Ima literature, naravno, na finskom, ali imate isto tako i na engleskom, imate na švedskom, zato što oni su dvojezični. Mislim, i u samom Helsinkiju svi su naslovi i ulica i metrostanica i ovih radnji, baš knjižara, dvojezični. Znači, prvo ide naziv na finskom, pa onda na švedskom. Postoji švedsko pozorište samo na švedskom, u samom Helsinkiju. Ali, to sam rekla da puno čitaju, da dosta kupuju knjige i da su te, recimo, ta njihova najveća knjižara koju je projektovao njihov najveći arhitekta, koga svi izučavaju na arhitektonskim fakultetima, Alvar Aalto. Divna jedna građevina u samom centru grada, onako reprezentativna kao knjižara, a i opremljeni su tehnički fantastično. Njihovo školstvo spada u najbolje školstvo na svetu. I osnovna škola, i srednja škola, i o fakultetima da ne govorim. I jako veliki procenat svog budžeta, 12% mislim, oni izdvajaju, 12%. Ali to nije samo za kulturu, to je nauka, kultura i istraživanje. A to je jako veliki posto u jednoj tako bogatoj u stvari državi. Da, to je veliki novac. Pa oni su dali jedan veliki ep, dali su Sibeliusa. Da. Doprinose toj evropskoj polifoniji. A šta mislite da Srbi mogu da ponude toj evropskoj polifoniji i ako biste napravili paralele između finske i srpske kulture? Te neki poprečni presjek imali ga? Imali bi mi mnogo što da ponudimo. I ako hoćete iz našeg likovnog života i iz našeg dizajnerskog, iako su oni stvarno, sad su bili prestonica kulture, svetska prestonica, kako se kaže, dizajna, da, u 2012. godini. I međutim, imali bi mi isto tako da ponudimo i iz te oblasti, iz oblasti slikarstva, iz oblasti muzike, ako hoćete i iz teatra, imali bi samo, eto, ko će to da plati? Znači, uvek se vraćamo na to pitanje. Uvek se vraćamo na to pitanje.